Pokazalo se tačnim, sve kokoške iz Morovića su potvrdile da gaje marihuanu, samo ne znam kako ste uspeli da ih razumete, njihovo kokodakanje, da prevedete na verbalno izražavanje na srpskom jeziku, dakle, ali verujem da su vam potvrdile kokoške iz Morovića da su gajile marihuanu, da su je izvozile, da su pravile ne znam ni ja šta i to se pokazalo kao istina i vi bezočno nastavljate kao da ništa nije bilo i onda na jednu reč ubacite 10 novih tema i sad valjda očekujete da ja, nemojte vikati, nema potrebe. Ali nema potrebe. Šta da pričamo? O Vojvodini? O Vojvodini? Šta da? 20 hektara čega? 20 hektara ima Đilas. 120 hektara čega? Ne čujem vas tačno. Čujem da mi nešto dobacujete, vidim da nešto govorite, ali niti razumem, niti imam pojma o čemu pričate. Ali o Vojvodini bolje da ne ulazimo u temu, jer ćemo onda doći do Banatske šore i svakakvih drugih varijacija na temu nekih drugih nevladinih organizacija, sastanaka o tome kako da se prišu projekti i kako da prođu. Tako da nemojte da ulazimo u to kako se šoralo i za koje pare. Ali u svakom slučaju ono što jeste tačno to je da je istina i građani to treba da znaju, da su sve kokoške iz Morovića potvrdile da gaje marihuanu. Sve kokoške iz Morovića su rekle da su one uredno to posadile, da su zalivale, da su radile sve ono što treba agrotehnički da to bude. Sad ne znam da li su trošile, Đorđe dobacuje trošile, ne znam da li su trošile, biće da su trošili oni koji su kokoške optužili da gaje marihuanu, a ne kokoške. I sad da kaže, sve se pokazalo kao istina i ovo se pokazalo kao istina, ali tako? Kokoške su se potvrdile kao istina. Pa svaki put ću vam naravno odgovarati isto jer ste vi izgubili kredibilitet onoliko puta jer ste toliko puta uhvaćeni u neistinama, brutalnim neistinama, da je to strašno. I mislite da ćete to što ćete tako smireno, lagano, podvući neke stvari, da će to ljude valjda da ubedi da to govorite istinu. Pa nema potrebe, ne vidite, stvar je temperamenta, nije stvar onoga. Vi ste to uvežbali pošto ljudi koji vas mnogo duže poznaju od mene kažu da vaš temperament nije ni blizu onako kako se predstavljate, ali ste dobro uvežbali i ja vam čestitam na tome. Ja da vežbam neću, to sam što sam i nema potrebe da to da menjam. Ali u svakom slučaju, kokoške iz Morovića su najbolji dokaz vaše istine. Koliko je to tačno i sve drugo vam je tačno. Hvala.